sam ti rekla danas da ćemo imati gošću i u ovom kuhinskom delu, što znači da uvek volim da se nadovežem na ove lepe recepte, odnosno na lepe savete i na savet nutricioniste. Uvek u kuhinji imate nešto za što ne znate koliko vam blagodeti daje i koliko je zdravo, kao na primjer luk. Crni luk, beli luk, prazi luk, svaki na svoj način pomaže za razne stvari. Ali da ne bi ja pričala o tome, moja Ana Banduka Todorović, nutricionistkinja koja zna odgovore na sva moja pitanja, bar do sada je znala, ali sigurna sam da će znati. Ana, pridruži nam se, pozivam te da dođeš u ovo lepo žensko društvo, da nam samo ulepšaš i ti i da danas pričamo o gospodinu Luku. Dobar dan, Ana, dobrodošla u moju novu sezonu vikenda na K1. Dogovarali smo se mi ranije, ovo je Sanja. Dobar dan. Ovo je Ana i dogovarali smo se i ranije, međutim, ova gospođa, žena, dama, toliko radi, pa radi i vikendom, pa kaže ne mogu Natalije, nisam tu, ja kažem pa znači svi brinu o svom zdravlju i pitaju nutricionistu, je li tako? Tako je, sve više. Sve više? Sve više. Me više potrebuje, da. A ja da ne bi otišao kod nutricionista, ja kažem ja možda da dođe kod mene u emisiju, tako se nekako branim. No dobro, ovdje smo doneli nekoliko, da kažem, vrsta luka ili lukova, izvinjavam se ako grešim gramatički, ali tu nam je, gde nam je beli luk? Prazi luk, tu nam je crveni luk, jel ti? Crveni luk, dobro. A beli se negde sakrije. Sanja, jel imaš ti kod sebe belog luka? Ako nemaš, neka nam dodaju. Ali evo, ja sam sad nabavila neke primjerke. Ali kažu, dobro, ajde sad, evo ga, beli luk. Odlično, odlično. Luk je sam po sebi zdravo jesti, ali to je ono što nam svakodnevno govori majka, baka, jedi luk. Mi ga stalno izbjegavamo, naravno, neprijatan zadah. Baš sam na početku emisije pričala o tome, to sad da ne mešamo. Luk je stvarno zdrav. Hoćemo, od kog ćemo da krenemo? Ja bih krenula, evo, od bijelog luka. Njemu dajem prednost u ovom slučaju zato što je stvarno u tom nutritivnom pogledu, u nutritivnom sastavu, najmoćniji nekako od svih ovih vrsta luka. Imamo ih zaista puno. On se tradicionalno koristi za sva jela i prosto svaka domaćica ne može da zamisli jelo bez da doda malo belog luka. Ali kad posmatramo to sa nutritivnog aspekta, da zanemarimo taj neprijatan miris koji ostavlja za sobom, ljudi, to moram da konstatujem, ga zato izbjegavaju. Jel da? Koliko god znaju da je zdrav, koliko god znaju koliko znači, sad ću pričati zašto i kako, oni ga izbjegavaju, pogotovo ljudi koji rade zbog tog neprijatnog mirisa koji ostavlja za sobom. I onda ga pojedu uveče pred spavanja, onda to na želu da se ne valja i tako dalje. Neki kažu ne prija mi beli luk, ali rado bih pojel. Tako je, apsolutno si u pravu. On se već godinama smatra jednom od najmoćnijih namirnica kada je u pitanju jačanja imuniteta. Pripisuju mu se antiupalna dejstva, antiseptička, kada je prehlada ili virus u pitanju provereno pomaže kada se malo intenzivira konzumacija belog luka. Kako ovako same, izvinjavam se? Najzdravije je žvakati ga, zato što tada ispušta onu vodicu, a u toj vodici je sumporno ljedinjenje, alicin se zove, koje ima upravo ta antibiotska dejstva. Ono što je za beli luk poznato je to da su još u nekim ratovima vojnici tretirali sebi rane, mazavši ih belim lukom i one su brže zarastale. Neverovatno. Pa to možemo i sami, ne treba nam rat. I u kozmetičke svrhe, kada se pojavi recimo neka bubuljica, ako se namaže, ona brže prolazi. Znamo da je beli luk i sastavni deo, bukvalno da, ali da ispusti tu tečnost. U tome je ključ. Znamo da su mnogi šamponi za pospješivanje rasta kose na bazi belog luka. Znači, on ima antiinflamatorno, znači antiupalno dejstvo, ima dosta vitamina C, pa baš zato je za jačanje imuniteta isto dobar. Znači, on je kao antibiotik u stvari. Pa, generalno da, kao prirodni antibiotik. Ili ono što kažu antibiotik pre, ne daj Bože antibiotika, dok ja ne znam da li je meni neki virus ili nije, ja prvo probam sa lukom. Ako ne prođe, naravno lekar, ali možda prođe. Tako su se ljudi ranije lečili, apsolutno. Jeste, kad im nije baš bilo odmah medicina tu, što se kaže, na usput ili kada se ratovali i tako dalje. On je, stvarno i u kozmetici se mnogo koristi, da.
stvarno, ja ne znam da li se vama, Ana, javljaju ljudi koji teško podnose ruke ili recimo hranu koriste, Sanja će mi pomoći u tome, možda sprema nešto pa izbaci beli luk jer je neko od ukućana molio da si. Zašto se to dešava? Tu nije sad stvar neprijatnog zadaha, već recimo ljudi koji imaju problem sa hroničnim gastritisom. Oni ne mogu da podnesu zato što je on jako težak za varenje, pa recimo osobe koje imaju problem sa iritabilnim kolonom, odnosno sindromom nervoznih creva, ima luk možda još više da pospeši već postojeće te godine. Nadima možda? Nadima. Nadima i pravi grčeve i gasove, zavisi, ali najviše može da utiče negativno želudac. Onda se proba sa termički obrađenim belim lukom. Koliko god je zdraviji kao svež, onda probamo bar da ga tako preporučimo da osoba konzumira. I ako i to ne pomogne, onda prosto proba se i sa kapsulama koje postoje. Samo govori koliko je on jak. Da. I da ne pomenem, jako je bitno da konzumacijom redovnog belog luka ljudi sređuju problem sa hipertenzijom, znači sa povišenim krvnim pritiskom. A znači, nasuprot tome, oni koji imaju već nizak krvni pritisak, koji mi je problem sa tim, njima može da pogorša stvari. Tako da, važno je biti dobro informisan. Dobro je, ne koristim još luk, imam nizak krvni pritisak, ali dobro, naći ću ja već neki koji mi odgovara. Šta se dešava kada koristimo, na primjer, recimo, čaj od luka, zna da nam dosta pomogne, zna stvarno da spreči neke, ajde, kažem upale, da se vratim ponovo na početak vaše priče. Čaj od luka također jak, neprijatnog je ukusa. Vrlo je neprijatnog ukusa. Ljudi to nekako naviknu, pa krenu da ga koriste, ali ima jako i moć detoksikacije, recimo. Od crnog luka je jako poznat čaj za iskašljavanje. Znači, dobro je za čišćenje pluća. Tako da je u kombinaciji sa, recimo, malo meda i limuna, to je sjajna stvar. Bolje nego bilo koji komercijalni sirup. Da, samo je taj ukus jako neprijatno. Sad ćemo dođemo do crnog luka, a ja ću možda i da ga isjeckam. Sanja, da li ti treba crni luk danas u kuhinji? Onako. Klimni, da bismo vidjeli da li ja plačem. Hoćemo da probamo. Možemo da probamo. Da se plače puno od crnog luka. Ja imam dve metode kako sečem crni luk. Aha, a da ne plačeš? A da ne plačem, ili bar malo. Da mi zasuze oči. Ovo prvi put čujem da postoje metode. Jeste čuli za to? Da. Ajde da čujemo. Ja kada sečem crni luk, ne skidam nikad ovaj koren, jer ovaj koren kada se iseče opušta najviše tog soka. Dobro. I ovaj koren drži luk u svom jednom mestu i bit će nam lakše da ga seckamo. I takođe, moji mama i tata imaju baštu i onda mi donesu crni luk, ali oni kad mi donesu luk, ja kada ga presečem na pola, ja plačem odmah. Jel tako? To je toliko je jači. Ajde sad da ne plačemo, da vidimo stvarno da li pali. Kada je luk tako jak i kada ni čak ovaj koren nam ne pomaže, ja pustim hladnu vodu na slavini. Kako sečem luk, tako pokvasim nož sa jedne druge strane, vratim. Voda sve vreme teče, hladna. Meni to dosta pomaže. I ništa ne bude? Ne plačeš? Ne, stvarno ne. Ne plači duša, ja ću ti doći, ima jedna pesma i tako dalje. Ne imam pesmu o luku, bar mi ne pada sad ni jedna na pamet, ali stali smo kod luka, belog luka i prešli smo na crni. Htjela sam da pitam po pitanju obloga. Mnogi ljudi stavljaju obloge od luka za razne boljke. Za otoke i konkretno kada je uvećena štitna žlezda u pitanju, tu dosta pomaže obloga crnog luka. Opet, samo treba biti uporan, zaista dati priliku da to deluje, jer možda neće da se desi da će to odmah isto veče da se dogodi nakon stavljanja obloga, nego već nekoliko dana u kontinuitetu i zaista ima efekta. Kada recimo imamo problem sa plućima, znači možemo da se tretiramo iz spolja. Tako da, zaista je crni luk u svakom smislu moće. Sanja stvarno ne plače, sve vreme gleda digresiju da napravim. Moram da naglasim ono što je danas aktuelno i važno, to je recimo upotreba mladog luka ili prazi luka i generalno luka uopšte, a pogotovo mladog luka koji nam je sad dostupan u svako doba godine. Tako da on ima značajnu količinu minerala koji se zove hrom. I onda je to jako značajno, ima ga i u prazi luku, što je jako značajno za ljude koji imaju recimo insulinsku rezistenciju, koja je danas vrlo prisutna i dijabetes. Pazite ovo, drage dame koje imaju problem sa insulinskom rezistencijom, slušamo. I dijabetesom, poboljšava se iskoristljivost insulina. Znači,
stimuliše se bolje produkcije iskoristljivosti insulina, pa stoga poznata je stvar za dijabetes, recimo salata od praziluka. Tako da može vrlo jednostavno se napravi sa maslinovim uljem, možda malo grčkog jogurta i nastacka, i jako je osvežavajuća, nije teška za varenje, a odlično je za takve stvari. Koje su mu još to prednosti? Kažu da je on rođak od crnog luka. Jeste, on je rođak, pa on ima dosta K vitamina. K vitamin je značajan za ljude koji imaju problem sa zgrušavanjem krvi. Te treba da ga redovno upotrebljavaju. Međutim, samo jedna mala napomena, ako već recimo koriste lekove za razbijanje trombova ili slično, onda baš i nije poželjno da previše konzumiraju prazilu. Znači, postoji uvek nešto što se kosi jedno sa drugim, međutim, ako imaju sklonost da se izrazim gušću krvi, ako osoba ima taj problem, onda je praziluk idealna namirnica. Jao, divno. Koje su nam još prednosti? Hoću sve da čujem o luku, šta mogu, šta ne mogu, da kad dođem kući i da krenem i da sad pojačam, što se kaže u ovom periodu sada, izvinjavam se, kada je, evo sad, prelazak iz ovih toplih dana, preći ćemo direktno u hladne i naravno da će imunitet da nam opadne i to je negde i podnošljivo, ali ja nekako, Ana, ne mogu nikako da svarim, što kažu, taj čaj od luka, a mama i svi kažu probaj, ne znam, začepi nos pa popi makar malo i bit ćeš potpuno zdrava. Je li to moguće? U suštini, samo treba opet dati priliku i da se naviknemo baš na taj neprijetan ukus. Međutim, konkretno, beli luk može da se konzumira na vrlo jedan zanimljiv i ukusan način, a da ima isto dejstvo. To je u vidu onih brusketa. Recimo, da se uzme neki integralni hlebić, da se prepeče, pa da se namaže beli luk koji je prosečen, pa bukvalno da imamo namaz sa malo maslinovog ulja i origana, to je preukusno, a isto će to imati taj zdravstveni efekt, čak i kao taj čaj, možda i bolje ceo čen da se namaže na to parče hleba. I kod dece, znamo da deca ne vole luk, beže od njega, misle da će i oni plakati i tako dalje od crnog luka, ali hoću da kažem kako da im nekako podvalimo, da ne znaju da smo im dali luk koji je također jako važan i za njih. Pa dobro, znači deca uobičajeno ne vole salate, ali jedan od načina je nekoj zanimljivoj šarenoj salatici da se doda recimo crveni luk, on je malo blaži ukusa nego običan, na taj način. Kroz čorbe, kroz supe, na te načine. Ovi brusketići također su njima zanimljivi, pa im se dodaju još neki sastoje koji vole, oni to rado jedu. Tako da uvek postoji i da im se priča, da im se objašnjava zapravo koliko je to značajno i zdravo za njih da probaju, ali deca baš teško prihvate, ali kroz supice, čorbice može, ali da ne bi potpuno izgubili minerale i vitamine kuvanjem, onda da dodamo tek na kraju, recimo. Tek pred kraj. I onda napravimo neki potaž i to deca vrlo lako i lepo jedu. Jao, divni ste, Ana. Toliko ste nam lepih saveta dali da zaključimo na kraju. Dakle, sve vrste luka su dobrodošle u kuhinji i zapravo ih je važno imati svakoga dana. Tako je, što češće. Sanja, imaš sve vrste luka kod kuće? Uglavnom, da. Dobro, da ne proveravam, da ne dolazim. Što češće, to bolje. Bar na ovaj način i stariji koji ne mogu da podnesu ukusa, nađu neku svoju modifikaciju kroz čorbu, kroz supu, ali da se stvara navika da se luk što češće konzumira i zaista zdravstveni benefit je veliki. Mogu samo još da napomenem za ljude koji imaju holesterol i povišene masnoće, imaju odličnu mešavinu limuna koju ovdje imamo i belog luka. Da se nasekaju, dobro oprani, izblendaju, čuvaju u teglici i konzumira se jedna kašika dnevno sa čašom vode i to je sjajna stvar. Samo luk, samo limun i samo luk. Da, da, da. Beli luk, to se izblenda. To se izblenda, čuva se u teglici, u frižideru nekoliko dana, jedna supena kašika sa dosta vode i povoljno će uticati čak i na metabolizam, na smanjenje masnoća, samo oprezno koji ima povišen, recimo, zapravo nizak krvni pritisak, da ne upadne u vešicu. Jasno. I za kraj pitanje, a vi ste nutricionista, kažu vam samo jedan luk da odaberete na stolu, koji ćete vi da odaberete? Beli. Beli, jako mi je po ukusu prazilog omiljeni. A zašto beli? Zbog svih tih moćnih antiseptičkih, antiinflamatornih, antibakterijskih i tako dalje, svojstava. Tako da, eto, beli luk. Divno.
Imali smo mnogo lepu priču o luku, što o crnom, što o belom, što o praziluku i dobili ste čak i savjet ako imate nekih zdravstvenih problema, kako jedan limun i jedan luk, beli luk, mogu da reše stvari, neverovatno. Kupujem, znači nemam ni jedan, Ana, evo da budem najiskrenija, moram da svratim do radnje, definitivno to pričam čitavu emisiju i moram da nekako više povedem računa o tom korišćenju luka. Priznajem da je i meni problem da posle toga idem na neki sastanak, vodim emisiju i tako dalje. Da, pripremite sveže listove, recimo peršuna ili nane ili malo limunade, da to malo ublaži taj miris koji je neprijetan, ili u večernim časovima kad ste sve već završili. Je, dobro je, hvala mnogo. E, sada da pogledamo još jedan zanimljiv prilog, a da se zahvalimo također našoj dragoj Ani Banduka Todorović na svemu ovome što nam je danas lepo rekla o luku.